I u nekom gradu se ljudi bave satanizmom. Promocijom smrti. I niko u gradu, svi su ono indiferentni, nikog to ne zanima. Šta me briga, on to radi, razumete. Ja, znate kakav je biblijski koncept? Biblijski koncept teokratije. Božje države. Je kao jedan čamac u kojem se voze ljudi. Po nemirnom moru današnjeg sveta. I onda se pojavi neki čovek u čamcu i krene da buši rupu ispod svog sedišta. Šta je obaveza ljudi u čamcu? Obaveza ljudi u čamcu da mu kažu. Nemoj to da radiš, čoveče. Nemoj to da radiš. Ako on kaže šta te briga šta ja to radim? Ja to radim ispod svog sedišta, ne radim ispod tvog sedišta. Ne može to tako, prijatelju. Svi smo u istom čamcu. Ne možeš ti da promovišeš smrt i da bušiš rupu ispod svog sedišta, jer ćemo svi da potonemo. E tako funkcioniše teokratija. Ne može neko da promoviše smrt, pa to je njegov izbor. To je njegov izbor, nema problema, ali zato će da bude sankcionisan. Kaže, ako se pojavi u gradu neko ko se bavi promocijom smrti, prizivanjem demona, starešine ne reaguju, narod ne reaguju. Oni tu žive. Pa bavi se promocija smrti, čoveče, beži odatle, poginućeš. Ne, meni je to okej, okay, tu mi je dobro. Šta me briga što oni rade? Kaže, ako se utvrdi da se to radi, kaže, onda spali ceo grad. Pobi sve stanovnike tog grada. I stoku i sve. Jer pošto su to satanisti, oni rade najstrašnije gadosti i druge. Čim se oni bave prizivanjem demona? Oni se bave svim onim gadostima koji se bavili Hananci u zemlju u koju ljudi sad dolaze. Izraelici dolaze. Sve ono što smo radili, one gadne stvari, što smo čitali da rade one gadne stvari, to oni isto rade. Znači da se počisti.